Ćao društvo, dobrodošli na moj kanal i moju kuhinu po ko zna koji put. Društvo, ovdje vidite nešto vrlo zanimljivo. Napravljeno od svakidašnjih namirnica, ali ovako kad pogledate izgleda zaista neobično. U pitanju je najobičniji krompir koji je sečen u spiralu, vidjet ćete kasnije kroz sam snimak kako ide, i pirinač koji je oblikovan u loptu, a sam pirinač je punjen jajetom. Ajde da vidimo taj čuveni presek kako to izgleda unutra, jer zaista je malo neobično i ne svakidašnje. Ova slanjenica gore, vidjet ćete kasnije kroz snimak, zapravo služi samo da bi dala dodatni šmek. A ja ću evo ovako to da se potrudim da prerežem lepo, pa da vidite kako to izgleda. Nadam se da sam prerezala dobre jaje, da možete da vidite kako izgleda. Evo ga. Izuzetno lako, brzo, a uz malo mašte jako neobično, a u pitanju su svakidašnje namirnice koje inače koristite svaki dan u kuhinji. Najobičniji pirinač sa eto punjenim jajima. Društvo, pogledajte kroz snima kako to izgleda i ponavljam još jednom kao i na svakom kraju videa, ukoliko vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, zapratite kanal, imate ono zvonce pa kliknite da dobijete obaveštenje kad postavim novi video. Dakle, da bismo spremili ovo nama sve neobično jelo, koje u principu, kažem, sastoji se od najobičnijih namirnica, treba će nam krompir, skumana tvrda jaja, nešto malo rendanog sira, puno masno koji se topi, kuvani pirinač i aromatizovano ulje. Kad kažem aromatizovano, mislim na to da ima već puno začina u sebi i naravno sol. Šta ćemo da uradimo? Uz kuvan pirinač, voda je posunjena u kom se kuvo, ćemo istresti ovih nekih 100 grama sira, blago ćemo začinimo, pod uslovom da otvorimo usne čanče, sasvim malo, ne mnogo, pošto je već slana voda, evo vidite, evo ga, i stavit ćemo malo začin, ja ću staviti samo peršun, da ono dobije one svoje listiće da ostane, i stavit ćemo sasvim malo najobičnije palke. Sve to nam treba da bismo dobili u stvari čvrstu, a kremastu masu. Evo vidite, je to zaista malo jedna kašika. Dakle, sad ćemo to sve dobro da sjedinimo. E, društvo, zaboravih između ostalog da kažem da će nam trebati i nešto slajsova ovako režnjeva tanko sečene slanine, bilo koje. Kad smo napravili ovako ovu pirinač ovaj, vidite, dobili smo smesu koja je, ono, može da se radi njome, mogu da se prave kuglice, to nam treba. Primećujete da je ovdje krompir malo šašav i sečan, a to ćete postići tako što ćete uzeti najobičniji štapić za ražnjić, natopite ražnjiće, te štapiće u vodu, da se oni ne bi ispekli tokom samog pečenja u rejerni. Vama se ostavlja na volju, naravno da ćemo ih malo posolimo, ali potpuno je nebitno da li ćete ih stavljati u rejernu kao što ću ja ili napraviti od njih pomfrit, znači tako u duboko ulje. Znači kako ste natakli krompir na ovaj ražnjić, ukos održite nož i samo krenite, okrećite krompir, evo. I dobit ćete te slajsove da možete da razvučete krompir i on će izgledati kao spirala. Evo, sad ja to ne radim baš najbolje. Primećujete i sami da meni nije to baš lepo nešto ispalo. Ima ta alatkica da se kupi, ali onda vam u tom slučaju ne treba ovaj štapić za ražnjić. I kad ga tako isečete, samo ga razvutite po štapiću. Evo, vidite kako to izgleda. Dobili ste lepu spiralu.
I to ćemo samo malo da posolimo, kad budemo stavili, pre nego što stavimo u ples za pečenje, samo ćemo malo posolimo, a onda ćemo preći s ovim aromatizovanim uljem. Šta radimo dalje? Treba će nam ovako ova prijanjajuća folija ili obično običnija kesa. Ja ću sad nju ovako da razvučem dole. Meni je ova površina blago mokra, što će mi dobro doći. Evo vidite. Stavit ćemo jedno pašče dole. I šta ćemo da radimo? U odnosu na to kolika su jaja, uzet ćemo ovaj pirinač, stavit ćemo ovako na jednu gomilu, pod uslovom da nam ne ispada sve ovako, kako mi što ispada. Znači ovako. Na jednu gomilu sve to stavimo. I napravit ćemo jedan onako kvadrat. Dovoljno veliki da možemo da upakujemo jaje u njega. E sad, koliko je to, to zavisi od samih jaja. Ja ću to ovako, pošto to sve vrelo naravno. Evo ovako. Pa ću ja to lepo ovako da upakujem. I to nek bude debelo recimo nekih 2-3 mm, ne treba više. Evo. Sad ću ja to malo pomerim dole, da bi dodala još malo pirinča. Jer ovo ne mogu da upakujem jaje. Znači dodat ću još malo. Ja ću vam u opisu videa ostaviti šta treba od namirnica. Neću vam stavljati količinski koliko čega treba. Mislim da je to vam svake pameti. Svako će napraviti onoliko koliko njemu lično treba. I evo ga. Kad ste razvukli tako pirinač, dobili ovako jednu lepu površinu, stavit ćemo u to jaje. Evo ovako. I sad vidite otprilike da će jaje moći da se upakuje u to. Uhvatit ćemo ovako okolo. I samo ćemo da stegnemo to da se jaje lepo upakuje. Evo ovako. Evo ga. Pa ćemo skinemo ovu foliju, ona nam ne treba. Koristit ćemo je za dalje. Mi ćemo ovo još malo ovako lepo da stegnemo, da ovaj pirinač obloži lepo jaje, možemo to i ovako malo u rukama da napravimo loptu. I šta ćemo da uradimo? Rekla sam vam, trebaju nam režnjevi splanine, čisto da bi dali šmek. Znači, sad vidite kolika je ova lopta, stavit ćemo ovako, ovo su mali režnjevi pa ćemo staviti ovako po dva. Jel vidite, okrenut ćemo loptu, upakovat ćemo u ovu slaninu, ovako. Ta slanina služi samo da bi dala šmek, ništa drugo. I kad upakujemo, evo ga, u pleh koji ste ili pouljili ili obložili pek papira. Imajte u vidu da je to već sve gotovo, znači urednik će provesti jako malo vremena. Ponavljat ćemo postupak sve dok imamo materijala. Imamo društvo, kad su mi upakovali sve naše kugle, ponavljam, ova slanina služi samo da bi, eto, koliko toliko dala šmek. Naprosto ćemo uzemo sa ovaj naš krompir, ovako ga posolimo, dok je još ovde, uključite rernu, poslagat ćemo krompire ovako. Poredat ćemo ga u pleh. Ja se nadam da će mu biti dovoljno mjesta. Ovako. I uzet ćemo ovo naše aromatizovano ulje. Ponavljam aromatizovano zato što ima strašno puno bilja kao njemu. Ima i peršun, i celer, i ovaj djavo, kako se zove, paškrnat, svašta nešto ima u njemu. Jedino nema crvene aloe paprike, sve drugo ima. I evo, kad smo posolili,
Vidite i sami da ja to pošteno onako solim. Nekako da uglavimo i ovo naše aromatizovano ulje. Ovako. Po svakom krompiru ovako dobro ga namuljite. I u reru. Evo ga. On je sad slani jer smo ga solili. Ovo će mu samo dati dodatni šmek. Možete da stavite i sitno iseckan beli luk. Ja ga ne stavljam. Evo, moji nisu ljubitelji belog luka i onda u principu maksimalno izbjegavam koliko god mogu. Ali da može i da će mu samo poboljša ukus, neće ga sigurno pokvari. Evo, vidite kako to ide lako, brzo, a dobijete jedno vrlo neobično jelo od svakodnevnih namirnica. Ono što ću ja da uradim, pošto ja volim, ja ću samo ovako crni luk da stavim ovako na par parčića. Ja. Hopa, može ovako da se uvaci i samo malo da posolimo taj luk. Sad će neko reći, ja ne potrošim ovoliko soli ni za godinu dana. Verujte mi, nije to preslano. Društvo ide u rernu i u principu vrlo brzo bude gotovo, čak šta više. Meso će biti gotovo, odnosno ove naše, nazovite knele, one će biti gotove, krompir još neće. Tako da ćemo morati u jednom trenutku da izvadimo same ove knele i da krompir još malo stane. E, društvo, ovo je ono što sam vam rekla. U jednom trenutku ćemo morati izvadimo naše knele, ili kako li se već zovu, da se one ne bi prepržile i da ne bi bile suviše tvrde i suve, a krompir ćemo ostaviti još nešto na kratko da se ispeče, jer u principu i on ovako izrezan bude relativno brzo gotov. I evo, društvo, pošto je i krompir gotov, kao što vidite, on stoji dalje na ovim ražnjićima, ovo smo, kao što ste vidjeli, izvodim nešto malo ranije. Sve što je preostalo je ovako da uzmemo ove ražnjiće i da sklonimo sam krompir sa njih, da ne bi jeli drvo. I sjećate se da smo stavili malo luka. I društvo, to bi bilo to. Priznat ćete, uz malo mašte, izuzetno zanimljivo jelo od svakidašnjih namirnica. Pa društvo, nadam se da vam se sviđa. Ako vam se sviđa, vi šerujte, lajkujte, komentarišite, upišite se u pratioce i uskoro se vidimo sa nečim drugim.